mislim da će se možda jednog dana neko baviti time, ako to bude moglo da se sagleda tako, niko ne priča o uticaju politike na film. Znači, niko ne priča o povezanosti politike i filma. A to je zapravo, mislim da je to ključna stvar koja bi mogla da objasni mnogo toga, zašto su snimani određeni filmovi, ko je snimao filmovi i kako su ljudi dobijali pare. Znači, ja sam bio u prilici da dođem na korak do snimanja filma, ali sam trebao da razgovaram s nekim iz političkog vrha, da objasniš. Da mu ne znam šta kažem, što jednostavno nisam hteo, nikakve veze sa filmom, znači, sa ljudima koji, znači, nisu to ljudi sad iz Ministarstva kulture, da ja sad pričam sa ministrom, znači, neko, shvataš, da sad ne imenujem, ali, znaš, kao, da